môj minúta, brate. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda pregroni, napadaj ku bose džoni, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Ču ne diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi sveta kako nisi znao koje. Samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička niti ljiga, nikog nisam zajebo slobodno. Raspitaj se malo, nisam varao nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke. Sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike. Za uvek playa, uvek hasard nikad gasira. Uvek original gangster i mikrofona master. Da čulji uši i na usta stavi flaster. Ako nemaš šta da kažeš, moj ne prdiš i da lažeš. Mozak radi, tri stana sat i uvek imam plan. Ne treba mi ništa tuđe jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, ne čurali, preneću ti znanje. Da budiš džus i da stekneš poštovanje. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja. Real rap, bitch. Igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja. Snice pe krvave. Burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja. Real rap, bitch. Igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja. Snice pe krvave. Burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster. Samo valjam, pušim udru pa je kratak rasta manster. Kroz rimu ko raster. Psima promenim vodu, a plavima kaže marške. Istreniram pa buknem, izgudriram se buknem. Uz rep čugu i cveće, tako ću sve dok ne crknem. U kraju nam je kul, sve prsli ko Boža Dunster. Na SID ima gajbi, jednom srušio sam luster. Pravi rep, kurvo. Nema laži, nema prevare. Slabije valjam utru jer od zike imam evare. A kako će nam biti sutra, zato braće nemare. Samo da ima brda piva i da se prevare. Iako ne nosimo ključeve od bembare. Vaše ribe bi se sve sa nama jebale. A ja bi im držao glavu kad bi peglale. Iako pukne nešto pita čaj pri samo ne brale. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja. Real rap, bitch. Igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja. Snice pe krvave. Burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja. Real rap, bitch. Igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja. Snice pe krvave. Burlja se do maja. Poslednji ovaj superiorni kadar Čučnja, zahvalni smo mojeme Ćaletu, Veletu, filmskom autoru. Gde ste ljudi, šta radite, kako ste? Završen je prvi deo dana, prvo sam trenirao druge ljude, onda sam trenirao sebe ljude. Kao što ste videli, glavni deo treninga bio je trzaj. I ono što mogu da vam kažem, osjećao sam se super. Trzaj je nešto što najviše volim da radim. Godinama sam radio stvar pogrešno, možda možete nešto da naučite iz ovoga. Dakle, kad sam naučio, ajde, tehnički da to izgleda prilično normalno i bezbedno, ja sam krenuo da jurim kilaže, naravno, kao i većina, koristio sam ego. I bio sam iz fazona samo da nabodem ovoliko, pa 85, pa 90, pa 95, pa stotka, i onda stotka, juri, nabada, i onda mi je većina treninga bukvalno bila ono, do 70, otprilike zbrzam nešto 75, jer mi je to prilično lako, tu sam negde, onda od 75 do 90 recimo napravim dva dobra i 3-4, onako nije baš sjajno, i onda od 90 krećem da jurim, da nabadam, da trznem tu stotku, to želim mnogo, i na kraju vidiš trening koji je imao 25 trzaja, od toga su 3-4 bila dobra, ali ne sa adekvatnom kilažom, i sve ostalo je bilo ono, ili mala kilaža, a nije loše, ili velika kilaža promaši. Dakle, ja sam dosta dugo trenirao da mašim olimpijska dizanja, što je mi opasno po povrede, učiš loše motorne obrasce, pa ono, na kraju, naučio si dobro da mašiš, nisi naučio da pogađaš. Tako da ono, preporučujem vam svima da ne jurite kilaže, nego da jurite dobar pokret i da na kraju kažeš sebi ono, kao ja danas, napravio sam sve dobre trzaje, bilo je super, nisam ništa promašio, možda nisam trznuo svoju maksimalu, ali nisam to danas ni hteo ili sam hteo, nebitno, u svakom slučaju napravio sam dobar trening i nešto sam napredo, dobro sam se kretao. Inače, tema ovog videa
kupanje na Adi, videli ste to. Upravo treba da skupim Martina i da odemo do Ade. Ja bih volio da odradim Wim Hof disanje, pričali smo o tome, pričat ćemo i tamo na Licinom mestu o svemu tome. I onda ćemo da se umočimo na jedno 3, 4, 5 minuta. Biće hladno, vetrovito je, a stepeni je 7,5. Kao što vidiš, 7,5 stepeni, ali to nas neće sprečiti da bude gotivno. Jel' tako, Riki Martine, brate moj? Tako, brate. Gde si, bre, brate? Idemo, e. Evo nas, brate, stigli smo na Adu. Malo je jača pričica nego što smo očekivali. Dakle, vetar duva 100 km u sekundi, što nema nikakve veze sa nama. U stvari, ima veze sa nama. Osjetit će se, ali bit će sasvim cool. Sad ćemo to da vidimo. E, slušaj ovo, došli smo ovde na Adu i sačekali su nas burazeri. Imamo dva burazera ovde. Kako će su spremni? Boris i deda. Da, bre! Znate zašto se zove deda? Ima 49 godina, dobro ga pogledajte. Da, i ima unuka od 9 godina. Brate, ovo je živa istina, dakle, ošte nije laž. Drugari, dakle, sad ćemo na Žujpla malo, vidiš gde smo krenuli. Malo da se osamčamo i da se odradi Wim Hof metod, barem dva kruga. Dakle, sećate se šta je Wim Hof metod. 30 puta treba da udahnem jako i samo da pustim. I onda 30. put izbacim sve i držim što više, znači... Da držim ovako. I onda, kada ne mogu više da držim, onda udahnem. I guram vazduh u mozak, tako kaže Wim Hof. Tako treba da uradim, ajde, dva puta. Mene to dobro zagreje, dakle, dobro mi bude osjećaj. I onda će pasti buć. I onda, brate, utopljavanje. Ima tamo i toplog tuša i svega, ali ja bih nekako voleo da sve bude organic, ne nešto da bežim, da palim. Mislim da ću moći da se smirim nekim dobrim disanjem u vodi. Sad ćemo to da vidimo. Brate, što je fino. Gde si ti, mali? Šta sad, a? Nemo još, ni slučajno. Ni slučajno. Njemu ne treba Wim Hof, brate, on samo uleti. To je to. Sigurno će uleteti s nama, garantujem to. Ništa, da počnemo sa Wim Hofom. Primovan sam, brate. Dajte papuče, gde su ti papuče? Burazeru, papuče 44. Dakle, moći ću da gurnem prstići. Prstiki, brate. Prstiki. Vidi ova peraja. Ma, brate, radit će. Bolje nego ladno kamenje. I onako se retardiran osjećam. Totalno mi je tanko stopalo. Osjećam svaki kamenčić i kad je leto, kad je vruće. A kamo li ovo kad je ladno? Pa i nije nešto hladno. Da li bi nam bilo toplije da smo na suncu? To je pitanje, a? Pa ne znam. Šta ću probati da uredim? Probat ću da se mirim disanje i da se ne tresem. Dakle, kao burpee, ono... To neću da radim. Burpee. Sad ćemo da vidimo kako će da bude. Gde ste, braćo? Evo! Vidi ga, Bade Mantel, brate. Ma, brate, iskustvo je. Sve u pom. Kako se ide na trkača, ono? Da. Na skok ili... Ide se, brate, sa dubokim udakom i izdakom, znači nikako kratko. Nikako. Pa to, čuješ šta kaže čovjek, Martine, čuješ šta kaže. Duboki udah i izdah, nikako kratko. Nikako kratko, brate.
samo jako. Opa, Mikice. Diši duboko. Samo diši. To je taj! Daj, bre! A few moments later. I glavu, a? Glavu na kraj, pred izlazi. Pa sad je valj na kraj, bro. Šta mogu da ti kažem? Vruće mi je, peče me. Gotivno mi je, brate. Ko je danas? Znači, 4. decembar. Nije loše za 4. decembar. Ali u stvari mi je toplo, u stvari mi još to nije hladno u ovom trenutku. Uspeo sam da disanje regulišem na početku, nije bilo ono... I sad je, brate, do jaja. Sad mi je realno toplo, sad mi se, ono, ne izlazi. Još jednom, brate, za kabu. Evo, dobra je fora. Kao nije mi hladno na stopalima, snimi ih, molim te. Stisle me ove papuče, brate, pogledaj, koliko je bijelo, znači, to je forever. To je forever, why? Dobri smo. Dobra priča, brate. Idem na tuš, neću da blejim ovde, Martin je ušao da se okupa. Boris i ja, tuširanje. To je to. Dobro je, brate, nikad je bolje. Evo ga, palo je tuširanje, hvala Bogu, ovde Nada ima topao tuš, jeli, deda? Da, bre. Da se razmrdati malo. Ali realno, pazi ovo, da budem iskren. Mogu lako da se tresem, ali sam junačina, razumeš? Da, ovde je isto hladno. Pa to i hoću. Kažu da benefiti hladnog dolaze baš u trenutku kad se treseš, što je da, to, razumeš? Tad se pravi brown tissue. A sad ne mogu. Je kao izmisliš novu tehniku snimanja, znaš. Kao kad se treseš tako, znaš, niko ne može kao ko to da uradi, kao, znaš, tako brzo. Kao glitch novi, deki. Malo mu ga davam, ovo. Kako sa treskam, a? Da, da. A Mukica, on je ovdje splivo kod cara. Šta je mali, ladno, a? Boli njega uva, ne zna onda mu je ladno. Treskavica. Šta je mali, šta si šokirao? Ima to kao. Snima se i onda ima pauza. Ali junačina si, burpi. Junačina si. Ušao je kao kralj. Bukvalno. Ljudi, imam da vam kažem jednu stvar. Ovo je ovde Makedonac iza mene. Ne ovoj mali, ovo je ovde Srbin, valjda. Koji si ti, čiji si? Nego ovo je ovde Makedonac. Toliko otpornost ima na hladnoću, toplotu, pijenje litar i po do dva ledene vode na eks i tako dalje, da ja nemam reči. Totalno, brate, totalno mi je čudno, uvek me iznenadi. Evo, sad mu je najlakše. Ja se tresuckam, Boris. Ja si, brate, ono, kao na vetru je. Čarlijan je. Dobra priča, sad će i deda da dođe da vidimo njega kakav je posle tuša. Stigo ludak! Dečko! Ti si ušao neku ludu vodu, brate. I, deda, ima li treskavice? E, nema, prošla je, čoveče. Do jaja, to je baš dobro. Pa, Boris ne može da se pohvali sa prošle. E, ljudi, evo, stigli smo do kraja ove akcije, strava je bilo, mnogo sam srećan i zbog novog poznanstva, ono, vidite ko je deda faca, bukvalno, nisam ga sreo do sada, ono, toliko nam se preklapaju ekipe, Boris isto divan dečko, Martin, vidite i sami koliko je otporan, brate, stvorenje za ove stvari, i burpio je bilo dobro, i sad kada razmislim, ono da sam se razmišljao, kao duva vetar, vamo tamo, da li da idem ili da ne idem, baš bih se zeznuo da nisam krenuo, i siguran sam da ću ovo raditi i sljedeće nedelje one tamo, a da ću se svaki dan bar pomalo izlagati hladnoći. U svakom slučaju, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo, možda ću nekog da ohrabrim da ponovi ovu neku akciju.
Nije strašno, verujte mi da nije. U svakom slučaju, ono, možete da dođete, da se bučnete i odmah se obrišete, da uđete u kola. Ali evo, hvala Aquaskiju na Adi. Verovatno je većina bila i provalila kako ovo izgleda. Ima topao tuš, dakle možeš odmah da uletiš, da se štekneš, možda popiješ čaj i to ti preporučujem. Pozdravljam vas drugari, naravno subscribeujte se na kanal, udarite thumbs up ovde, recite nekom, evo ovaj lik se kupo nadi. Ajde, vidimo se u sledećem videu, ćao se!